Danas slušamo realnu priču momka koji je postao prepoznatljiv kako ispred kamere, tako i iza kamere. On je prvenstveno jedan od naših najpoznatijih modnih fotografa. On je i influencer, i pevač, i često inspiracija mladim ljudima. On je stava da sve može da se ostvari ako vredno radiš, ako se trudiš i postojiš. Njegovo ime je Dušan Petrović, a ovo je njegova realna priča. Smešno nešto? Si okej? Okay? Ne, sasvim sve korektno. Dobroveče, Dušane. Dobroveče. Kako si? Pa moram da ti kažem. Znaš šta? Ajde vidim koliko ćemo da nam damo vremena dok da se ne budemo nasmijali onako baš. Dobro. Evo, pretvarat ćemo se da smo normalni. Emisija. Da. Ne, ozbiljna emisija. Ja ću pokušati da glumim da te ne znam jako dobro. I sad je ispred mene jedan veliki izazov, slobodno mogu tako da kažem, teško, jer znam mnogo o tebi i sad ne znam šta sam da otkrivam uopšte o tebi ovde. E, u takvom sam nekom, ne periodu života, nije ovo period, ovo je sad nova etapa života, priča sve. Sve. Pričamo jedna sve. Realna priča. Jedna realna priča. E, vidi, ja znam da si ti neko ko se prijatno osjeća i iza kamere i ispred kamere. Sad ćeš ti da kažeš da tu ja nisam u pravu i da si ti uglavnom ispred kamere neko ko ne zna šta će, kako će i tako dalje. Ili se to promenilo? Ne, ali to ja mislim da nikad nije ni bilo. A to sam ja možda pričao kao da bih, znaš, kao radi fore. To se očekivalo ja kao fotograf da kažem, ma da, ja se ipak bolje snalazim. Snalazim se, mislim da se ne snalazim, možda se ne bi ni sve ovo dešavalo. Tako da bi možda bilo glupo da kažem, ja ne znam, ne snalazim se, ja vidiš ovde. Ovako sedimo i pričamo. Tako da mislim da je to skroz... E sad, za one koji ne znaju, ti si bio u prvoj sezoni Realne priče, kada je emisija išla na Mondu, na YouTube kanalu, i tad smo se negde ti i ja, slobodno mogu da kažem, upoznali. Prošlo je 2 godine od tad. Pa moje pitanje jeste šta se sve promenilo u životu Dušana Petrovića od 2020. godine pa do sad? Znaš šta, ti i ja smo već pričali pre emisije. Ja više ne znam, juče, preključe ili pre 10 dana, meni je vreme već onako jedna relevantna, znaš, dobro, stvar. Irelevantna stvar. I mogu da kažem danas dok sam vozio iz Zagreba, pa sam onak, znaš, razmišljao sam šta ćeš da me možda pitaš, o čemu ćemo da pričamo, znaš, upravo da... Što nismo ni privatno prešli, a i ispred kamere. Upravo to, što nismo ni privatno prešli i negde... Kada sam uporedio Dušana i Isidoru od tad i sad, to su stvarno 2 različite osobe. I mogu za sebe da kažem da sam stvarno nenormalno mnogo porastao. I uširio, šalim se. Ne, držimo kilažu, šalim se, ne. Mislim da je neverovatno koliki se desio neki stepenik više u mojoj glavi i u mom samopouzdanju i u tome da možda znam šta želim, šta ne želim. I nekako mislim da ću da ti skroz drugačije odgovaram na pitanja nego tad. Nisam kako, ja sam, što ja mogu? Ja mogu zapravo da postavim sva ista pitanja kao nomad. A bit će skroz drugačije emisije. Drugačije. Tako da ono. Šalim se, neću postaviti ista pitanja. Idemo na. Dobro, šta se zapravo izdešavalo u 2022. godini? Kako bi ti zakružio ovu godinu? Mogu da kažem onako jedna turbulentna godina. Pa dešavali su mi se mnogo lepe stvari, dešavali su mi se neki možda onako privatno malo lošije o kojima nisam pričao i ne znam da li bih uopšte hteo da o njima pričam jer se tiču se mene, ali ne lično mene, nego eto da kažem ljudi iz mog okruženja, ali sve u svemu ovako sad na kraju godine mislim da je stvarno bila, pa mogu da kažem, možda jedna od mojih lepših godina. Ako ne i najlepših. Sad je ti onako baš interesantno, te gledam, ali znaš kako. Zamišljeno ne znaš kao o čemu pričam. Stvarno. Ali znaš kako, odlučila sam da namenski to ostavim za kraj. Nešto mi da ne krenemo sad odmah. Moramo da držimo temperaturu sve vreme i onda je bolje da to ostavimo za kraj. Tako da, ajmo da krenemo zapravo od početka. Ti si fotograf, influencer, pevač si bio jedno vreme, ne znam šta će se desiti kasnije. Neko ko ima svoj brend, neko ko je vrlo iskren, neko ko ne odgovara ljudima često na poruke itd. Dakle, kako bi se ti predstavio ljudima da ova emisija nema najavu?
Pa, ja negde godinama se to tako vrti i priča za mene da imam jedno i drugo i treće i četvrto zanimanje, da se bavim svim i svačim i da. To je istina i nekako sam mnogo srećan zbog toga i što sam stariji sve više shvatam da mi je to prednost, a ne mana. Jer sam stalno pričao, moj najveći problem je što? To i to. A onda kad pogledam da sve to, hvala Bogu, ide, to nije problem, nego je to u ono stvari samo još ovo jedan plus. Ali i sebe bi stvarno opisao kao... modnog fotografa i negde stvarno osobu koja... Jo, Bože, sad će da ovo tako zvuči. Neka zvuči, pa čoveče. Stvarno osobu koja stvarno prati svoje snove i trudim se da nekim ljudima, neću više da kažem ni klincima, jer ne smatram da samo klinci mogu da uspeju. Mislim da možeš u bilo koje doba da promeniš svoj život i da kreneš iz početka i da napraviš nešto novo. Ali eto, želim da pokažem nekim drugim ljudima da može i normalno da se radi, bude i postoji. Ako me razumeš što hoćeš ti kažem. Da se postoji normalno. Da se normalno postoji, bez ikakve... Dobro, čekaj. Šta je za danas uopšte normalno? Šta je za tebe normalno? Pa vidi, u sličnom smo poslu. Ja mogu da, mislim, dobro, to je sve jedan manje više isti posao. I prolaze kroz, svakodnevno prolaze kroz naše živote, kroz studio tvoj, kroz moj studio, raznorazni ljudi. I upoznala si, složit ćeš se, raznorazni. Evo, kako smo se mi složili i kako može nas desetoro u studiju da izbleji ili u Kragujevcu, a niko se tu ne poklapa po nekom zanimanju. Mm-hmm. Zato što, kako bi ti rekao... Normalno razmišljamo i ono kao živimo posao u onoj meri u kojoj treba da ga živimo. Mm-hmm. U smislu da napredujemo, da ga volimo i da rastemo. A ne živimo sad, ja sam Isidora, bila sam na billboardu ili ja ne znam da ja sad pričam o nekim svojim uspjesima. Ćutiš, radiš, postojiš, gledaš da napreduješ. I da budeš zahvalan i da možeš jednostavno, kad sve to završi, popiješ bre kafu s bilo kim, da sedneš i da, kako bi ti rekao, niko nije bitan, a svi smo bitni. Šta se desilo? Kad sam ja zvala svog prijatelja... Ja ti kažem, ovde je jedna Luisa Hayes. Znaš kako, sad premotavam i ja film u glavi. Ti si autor čuvene rečenice Sve može i... Slušaj sad, ja znam da se dosta toga i promenilo kad je ta rečenica u pitanju. Znam da u poslednje vreme vrlo često govoriš ne i ne može. Zašto? I kome? Prvi put kada sam izjavio i kada sam rekao sve može, to sve može ima isto značenje kao i ovo danas sve može. Samo što ljudi malo nisu to razumeli. I negde, čak i na društvenim mrežama i generalno ono, tako dođu ljudi pa kažu e pa ne može, vidiš da se ne stiže sve, da ljudi, da se neko razboli, da neko mora da se ocijeli, kao da ne može sve. Ja nisam rekao u tom smislu sve može, nego sam rekao u smislu, ako ja sad kao, evo, Dušan Petrović, bude mi muka fotografije, na primjer, a nije, niti će ikada biti, i želim da pokrenem nešto drugo, novo, želim da smršam, želim da se ugojim, želim da istreniram, želim da sagradim kuću, želim da, da pevam, šta god. U tom smislu mislim da sve može. Sve što zamisliš i veruješ da to sve može. Ne može, ja ne mogu da budem na pet mesta u isto vreme. Nije to sve može, nego sve može u smislu kada zamisliš sebe u nekoj ulozi, u čemu god. A čekaj, kada nešto ne može u poslednje vreme? Pošto znam da imaš te momente. Vidi, ja sam... Znam zašto te ovo pitam. Pričamo, ti i ja stalno pričamo kao o ovom horoskopu čuvenom. Ja volim, ja u poslednje vreme tako, ne u poslednje vreme, sigurno već par godina, tako pitam ljude kao šta si u horoskopu, a niti se razumijem, niti šta, ali imam tu anđelu koja me spašava. Ja sam vaga u horoskopu. I negde onako volim, i ceo život sam volio da sa svima budem okej, da nikom... Ne da kažem nestanem na žulje, ali da se složim sa svim i da nekako nešto... Pa da se ne zamerim i da jednostavno probam da svakom udovoljim. I uvek mi je bilo kao, jo, šta će ko da kaže i sve to, znaš. I onda sam negde kao, evo što sam stariji, shvatio da u stvari, ukoliko stvarno ne ceniš sebe i ukoliko stvarno nestaneš iza sebe, a možda je to sad i sa godinama i sa poslom koji radim i sa rezultatima koje, eto, imam tu sreću da ih ostvarujem, možda sam i dobio još neko novo samopouzdanje. Ali mislim da više ne dozvoljavam na sebe. I opet se vraćam na to da stvarno smatram i verujem da svi mi možemo da budemo normalni i da se normalno ponašamo i da stvarno nije kliše ono kad kažeš budi fin prema svakom. Ne moraš ti, neće ni tebi sad, evo, prođemo ovde, u celoj ovoj zgradi ima 50 ljudi. Pa sigurno neće da nam svako odgovara. Sve to stoji, ali zašto bi se ja sad sa nekim posvađao ili njemu nametao svoj stav ili o meni da nameće svoj stav? Tu smo došli da nešto uradimo,
završimo i odemo da pijemo tu kafu, čujem. Dobro, čekaj, znaš šta je danas teško? Evo, ja znam koliko je puta tebi bilo teško da kažeš ne. I koliko ti je, i privatno nešto, i kad su prijatelji u pitanju, uvek bi izašao nekome u susret. Zašto je danas toliko teško reći ne? To je reč od dva slova. Ja sam neko ko, to sam već pričala i neću da ponavljam tu priču, ko nimao samopouzdanja i ko je mucao tokom odrastanja i detinjstva i ko mene ljudi sad, ono, to čuno tetka kaže, Bože, ne mogu da poredim onog malog Ducu i ovog sad, koji zna i koji stoji. Sad je Dušan, a tad je bio Duca. Duca, da, ali bukvalno, znaš, do te mere. I ja mogu da kažem iz nekog svog iskustva, upravo to, želeo sam da svakom učinim. Jer ja opet i dalje možda smatram da mogu da stignem na sve strane i da ja mogu da, kao, znaš, stignem i ovdje, da uradim ovo i da uradim ono, ali sad su mi se možda i prioriteti malo promijenili, znaš. I nekako znam šta hoću. I možda, znači, nikad jače nisam znao šta hoću nego sad. I možda u stvari kad znaš šta hoćeš, onda ovo sve ovo što nećeš, jednostavno ne pristaješ i to je to. Tako da... Znači, Bože, dajte reklame. Ali znaš šta, još bih, znaš šta rekao, ali ko kroz filter prolazi, znaš... Nemo da prolazim prošetom, nismo na Instagram. Šalim se. Ne, da ne preterujem, ali kao stvarno, promenili su mi se prioriteti, dobio sam samopouzdanja i dalje se nisam promenio, trudim se. Mislim, evo, ti me znaš i ti možeš to da kažeš i dobro to što se nešto ne odgovorim na poruku, zato što ja svima kažem, ljudi, zovite me, jer meni kad zvoni telefon, ja se javim. I to je to. Sad bih rekla da sam te izvala, pa si se misli, nećemo sad ovdje privatne stvari. Dobro, ajde, moram da uzem malo vodi. Sad kao na ove teme treba da uzmeš vodu. Pomenula se evo malo pre Instagram. Tu te prati više od 200.000 ljudi. To je veliki broj ljudi. I čini mi se da se danas trudiš i na društvenim mrežama kako i privatno da ostaneš realan. Evo, ja znam da kroz vlogove na YouTube-u koje kačiš, baš si nedavno okačio vlog gde si govorio, ajmo ljudi da budemo realni, ne želim da ljudi pomisle da sam se promenio. Koliko ti je zaista sada stalo do tuđeg mišljenja i da li ti je stalo zapravo da budeš lajkovan i u životu zaista? Vidi, bio bih licemeran kad bi sad rekao kao da mi ne imponuje kad imam veliki broj lajkova. Znači, kada dobiješ... To ja smatram kao nekim feedbackom da se ljudima sviđa nešto što ti radiš, izbacuješ, plasiraš, kako god. Opet, sa druge strane, volim da dobijem konstruktivnu kritiku, ali također sam osoba koja, evo, mogu sa sobom da kažem, pre nisam, ali sad, na primjer, izbrišem negativan komentar koji je zloban, koji nije negativan, nego je vidiš da je to neko napisao. Ali ti to zameraju? Kaže, svako ko će ovaj komentar biti obrisan kao i svi. I toliko me više to ne zanima. Kako bi ti rekao, jer je to moja društvena mreža, moj YouTube, mogu da kačem tu šta hoću, šta želim, ne želim da me neko vređa na zloban način. Znaš, nije neko rekao, ej, Dušan, ne smatram da si možda ubrzao sa tempom, promeni kameru, šta misliš da možda se malo foto... Znaš, nego da neko nešto zlobno napišu, ja to više neću da dozvoljam, neću, ja to ne bi, mislim, ta osoba, kad bi mi to rekla uživo, ja ne bi, osnovno pored te osobe, nego bi se sklonio, tako da skloni mi taj negativan. Pa upravo to, tako da. Dobro, ja sam te pitala, da li ti je bitno da budeš lajkovan po znacima navoda i u životu, kao i na Instagram? Znači mi da budem prihvaćen, moram da priznam i to nekako opet, ako budem još jednom rekao što sam stariji, ispašće kao da, ali stalno to sad nešto pričam, zato što se osjećam kao da sam naglo... Porastao. Da, da sam se onako svičao na... Da budemo gledalci, imaš 28 godina. Dobro, izvini, nije... I dalje malo. Ali nije... Dobro, nismo više deca. Nismo više deca. E, znaš, i... Znači mi opet, sad će da to možda bude onako kliše odgovor, ali stvarno mi znači da ja budem lično zadovoljen, da ja budem dobro. Znači mi da mi moje fotografije budu dobre, jer kad mi nisu dobre, ja poludim, iznerviram se kad, na primjer, nešto slikam i obično mi okruženje kaže, jao, kako je ovo dobro, ali ukoliko se to meni ne sviđa, ja nekako nemam to samopouzdanje. I znači i ne znači. Mislim, nekako sad... Šta god da kažem? Kao možemo sljedeće pitanje? Pa ne, da li možemo sljedeće pitanje? Znači mi. Eto vidiš čoveče, pa realna priča Dušana Petrovića. Da, znači mi da me ljudi podržavaju. Lepo mi je. Mogao bih i bez toga, jer sam i bio bez toga kao i svi mi, ali je lepo i kad te ljudi podržavaju. Stvarno je lepo.
Dobro, da li je bitno, tačnije, da li misliš da je danas bitno da budemo autentični i svoji i da li misliš da se danas ljudi... Aj sad, pre svega bih volila da pričamo o mladima. Negde smo ti i ja vrlo slična generacija i verujem da će ovaj intervju gledati mladi. Volila bih da se malo fokusiramo na njih, trenutno, bar dok pričamo o ovim stvarima. Da li misliš da je za mladog čoveka danas bitno da bude autentičan i svoji? Koliko je to mač sa dve oštrice? Mislim da je ključna stvar, ali ključna stvar u bilo kom poslu, u bilo kom odnosu, u bilo kojom mestu, da budeš ono, autentičan. A šta je za tebe autentično? Autentično je to da fotograf snimi vlog kad niko nije snimao i da snimi pesmu ako mu se snima. E, sad izvini, sam mora tu te prekinem. Znaš šta je stvar kod tebe, recimo? To što si ti mnoge stvari radio prvi. Danas, u svetu, kada smo sve i svašta videli, koliko je teško zapravo izmisliti nešto novo i da uradiš nešto gde ćeš upravo da budeš autentičan. Pa nisam radio prvi. Deki Miličević imao pesmu. Dobro, čekaj. Ti si fotograf koji je, kako ti kažem, postao influencer. Ti si neko ko je brendirao sebe. Dušan Petrović danas, recimo, Dušan bez Petrović ne ide. Ja volim da kažem da sam ja samo postojao. Znaš ti koliko su mene napadali svi mogući, jer sam ja do besvesti photoshopirao fotografije. Dobro. Ne svoje, nego tako, kampanje i to, pa Saturation Rock, ne, pa Blur stavim, pa pričam o momentu kad sam kretao tek. Aha, razumeš ono sve? Mene to nije zanimalo. Okej, dobro, vidim ja to malo ovako sam, kao da to nije kako treba, ali ostajem dosadan sebi, jer ja sad ne mogu da ja glumim sad... Ne umem da glumim, znaš, i onda mislim da to ne bi... Ne bi ljudi verovali. Možda je to poenta. Znaš, što su meni ljudi sve što... Imao sam sreću da sve što sam ikada plasirao su mi ljudi verovali. Upravo zbog toga što, eto, ta čuvena rečenica sve može, taj video koji je nastao 2017. kad sam izjavio, ja sam sedao na podu bez ikakvog plana, sam to uradio. Ja sam na dukseve svoje zalepio, to jest na dukseve iz radnje sam zalepio sve, može da ih imam ja lično za sebe. Što bi razumio, želimo i mi te dukseve. Ja sam pevao baju u karantinu jer mi se pevalo i ono kao, bili smo u ovom, ne znam da smijem da kažem to na televiziji. Kaži slobodno. Bili smo u karantinu i ja s dedom sedao na terasi i dve rakijice, deda i ja nazivim. Naravno da možda kažem. E, dobro, to. Ja kažem, deda čoveče, mnogo je tiho ovde. Ja, znaš, odlazim, puštam na TV-u jer volim tu pesmu, puštam, stavljam telefon, ne znam zašto, krećem da snimam, ono, mislim, snimak odlazi viralno. Ne, samo pratiš svoj osjećaj i ja kada sam pratio svoj osjećaj, najbolje mi je sve ikada prolazilo. Htio sam da opsujem. Slobodno, pipovaćemo. Pa pipovaćemo. Najebao sam ja mnogo puta. Dobro. Ali nisam povređivo druge, nego sam ja. Ja sam moj biznis, moj možda ne ugled, Bože, ne ugled, ali možda sam mogao da neke stvari uradim pametnije, ali nisam, ali sam se naučio i ostao sam bio dosadan dan sebi. Tako da mislim da je to ključna stvar šta god da radiš. Pa ti radiš posjećaj, ja sam tebi rekao ko još u prvoj sezoni. Kod nje ljudi dođu i kažu nešto što su tipa krili 20 godina, kažu kod nje. Zato što si ti, znaš, ti si to, ti nisi fake. On ovako ljudi sedi i kući kad blejimo. Samo je u ovoj trenerci. I jedne palačinke, ali dobro. Ali sve u svemu, ne znam da sam da li me razumeš. Razumete. Ja ovako vama isto držim slovo večito. Ja večito nekim rukama mlatim. Gde god da smo, ja nešto pričam. Tako da je jako bitno da budeš autentičan. Pa šta sad, nekom se svidi, nekom se ne svidi. Ajde, bogati. Mi tvoj život realno možemo da vidimo na Instagramu vrlo često. Da. Određene delove tvog života, da se ogradim. Često pričaš o toj pozitivnoj energiji. Stalno pevaš, stalno si nekako, uvek si negde, sve stižeš. Zapravo to ljudima verovatno tako izgleda. Tako izgleda, da. Kako izgleda onda to sve što ti proživljavaš, a što ne kačiš na društvene mreže? Čuo sam uzdahe, odande sam čuo neke jake uzdahe i neki osmeh, ali umem da budem ja i to se trudim u posljednjih možda godinu, dve, otkako čujem to, ti si stalno pozitivan, ti stalno pevaš. Mislim, ja zamišljam to kao Hajdi koji ide kroz šumu i peva. Znači, nisam to, razum? Nisam to. Ali kad sam zadovoljan i srećan, volim da to prenesem. Ja sam, evo, pevao sam juče pesmu našu u kolima kad sam okačio. Pevao sam, pevalo mi se, ja sam to uzeo i snimio. Ali namo ne da neću da snimim sad kad sam tipa loše volje, a umem da budem. Kao i svi mi. Umem da budem i to je nekako... Ali obično je to samo kad me stigne posao. Samo tad? Pa da, samo tad. Radio si sa brojnim ljudima i sa estrade.
sad nekdo ne nabrajem više imena i... Da, reći, baš je dosta. Da kažeš? Ne, pa baš je spisak podugačak. Koje greške sada ne bi pravio u poslu upravo sa tim ljudima? Bilo je slučajeva gdje neko možda... A ne mu kažem da nije zadovoljan, ali eto, ima raznih ljudi. Ima raznih ljudi. Dobro, složit ćemo se. Ali ja nekako se trudim, ja volim da kažem kada dođu ljudi kod nas u studiju, sad smo mnogo dobro smo počeli da skeniramo ljude. I nekako kada vidim iskustvo? Da je neko... Iskustvo? Da, verovatno. I kada vidim da je neko možda nervozan, da je neko već krenuo sa nekim stavom, mi se trudimo da našom pozitivnom energijom, ali pretjerano pozitivnom, njih okupiramo i uvek upali. I sa svima smo Daj super. I mnogo ključna, jedna ključna stvar, popijemo kafu. To što sam pričao. Znaš, kada vidimo da neko, znaš, neko možda imali smo slučaj, neću da kažem ko je, gdje smo vidjeli da toj osobi treba 2 sata da sedi s nekim i da priča. I mi smo skuvali kafu, naručili smo hranu i sjedili smo, bilo fenomenalno. E, ja mislim da je sve ovo što smo mi čekali danas, da se ja pojavim u studiju 22. Nalazim se u studiju Dušana Petrovića, ovo iza mene su njegovi radovi. I sve što ja želim u životu je da završim na ovom zidu, ali sad ćemo da vidimo sa Dušanom da li je to moguće. Dušane. Dobro, bre, si gora. Ovo je za malo da zaspim. Pa šta, koliko me čekaš? Koliko me čekaš? Jesi, čoveče. E, slušam te šta pričaš, kaže, svi su čekali da dođem u sve 22, a ti si ovdje domaća. Mislim da ova žena željno čeka da bude u kadru. To je šefica Neda Obradović. Da, rekli bi mnogi. Šefica moja. Šefica naših života. E, svakako mislim da obavim i sa njom jedan razgovor, da zapravo vidimo kakav je to Dušan Petrović zaista u poslu. Zato sam ja i došla ovde, da malo vidimo kako ti to radiš na delu. Ali prvo da mi kaže šta se ovde sve dešava u ovom studiju, sem fotkanja. Znaš šta, kažem ja tako nekad komentarišem sa Nedom, Bože, zamislite da ovde imamo one kamere, sigurnosne. U ovom ovdje delu studija da se sve snima, pa to bi bilo kakav reality show, to bi bilo najgledanije. Ovdje si slavio rođendan, ovdje si slavio... Imamo tortu na plafonu kao dokaz da je dobra žurka bila na rođendanu, bila si na rođendanu. Prisutno sam bila. Znaš što, ja kažem da je ovdje naša druga kuća, a čovjek možda i prva. E, znaš da sam ja došla da pređem u taj drugi deo studija? Hoćemo odmah, hoćemo. Ajde. Izvolite. Ovo je glavni deo studija. Ovdje nastaje sva magija, jel da? Ovdje nastaje sva magija. Ti znaš da mene nikada nisi fotografisao? To sam mi ti rekla i moram da ti priznam da sam ja baš šokiran bio. A kakav minus, Dušan? Iskreno, da nikad profil. Ja sam poznan i telefonom, ali ovako... A dobro, to nije to. Da, nije to profil. Ja hoću neki billboard, ja hoću neku fotku ovdje na zidu. Hoću jedno priznanje, pošto pratim me sigurno na Instagramu i znam da nije glavna projekat gdje postoje story i sve. Cijepa roze. Ja sam za tebe izabrao danas ovako jedno. Da se uklopi, što se kaže, u estetiku profila. Tako je, da. Znači, svemu si mislio čas. Pa moram da si mislio po svemu. Nekako, znaš, uvijek je bitno da u stvari klijent bude zadovoljan. A ja sam klijent, dobro. I si u ovom slučaju. Klijent. Dobro. A šta kaže Neda? Da li Neda glasa za to da je klijent uvijek u pravu? Pa to možeš i uvijek vidiš. Dobro, da li je klijent uvijek u pravu? Kako su tvoje iskustva, pošto znam da si ti taj operativac? Teško pitanje. Sad... Misliš... Kada smo bili negde drugo na nekom sastanku, ja bi verovatno morala da kažem da, klijent je uvek u pravu. Dobro, ali ovo je realna priča i ovdje možemo da pričamo iskreno i realno. Nisu klijenti uvek u pravu. Dobro. Treba nam samo 10% toga da nas puste, da možda uradimo malo drugačije od onog što su oni zamislili. I uvek se ispostavilo da je rezultat za 3 puta više bolji od tog što su nas pustili. Vidi, ja znam šta hoću, meni treba jedna fotka za Instagram, roze pozadina i ja sam došla... Majde, znamo te ko bukvar što bi rekli, stani se na pozadinu da te slikamo sad, bilo se sve namešteno po tebi. Šta čekamo? Volila bih sada da pričamo malo o Kragujevcu. Šta je toliko magično i čarobno u tom gradu da ti dan danas, pored svega što živiš ovdje u Beogradu, se vrlo često i sa radošću vraćaš u svoj rodni grad? Prvo, manja gužva, šalim se, ali stvarno definitivno manja gužva, šalim se. Osjećaj taj sigurnosti možda i stvarno ja imam tamo, imam osjećaj kada, evo, bila si tamo, kada sednem gde god na onu terasu ili dole u dnevnu ili gde god, imam osjećaj da niko ne može da me dotakne.
niko. I nekako meni taj osjećaj sigurnosti i kada znam, i ja kada sam u Kragujevcu, znam da sam došao da možda iskuliram par dana. I onda mi to jako prija, ali možeš da primetiš da sam ljude koje volim krenuo da dovlačim i njih u Kragujevac, kao, znaš. Ja tu privilegiju što sam bila kod tebe u Kragujevcu. Pa dobro, nisam to htio da kažem zbog toga, kao da ispadne, ali... Dobro, šalim se, ali kao zar nije? Mislim, ali eto, kako ti je bilo ta, koliko smo bili, dva dana, tri? Dva, ne sećam se. Bilo je opušteno i bilo je nekako, mi smo samo tu. Pa ja nisam htjela kući da idem. E, o tome se radi. Ja nekako imam taj problem kad treba, najgori mi je moment kad treba da krenem, na primjer, a krećem uvijek pred neko snimanje ujutro rano, u šest, na primjer, krenem, taj moment mi je najgori kad treba da ustanem i da krenem. Iako mogu da, mislim, da budem realan, ne bih živo u Kragujevcu. Jednostavno, ne bih sad mogao ni zbog svog posla, ni zbog nekih mojih želja, ambicija i svega. Nažalost, moram da kažem da sam u tom smislu prerastao grad. Mm-hmm. Iako mu se vraćam samo tako skoro, ono, svaki put kad stignem. Tako da... I istina je da se vraćaš u Kragujevac zato što tvoja mama Bilja pravi najbolje bojadere. Tu nisam ni htio da pominjem taj moment porodice i majke i svega, ali upravo to mi daje osjećaj sigurnosti. Uh-huh. I negde, i svaki put iz Kragujevca vratim sa par kila više. To je jednostavno tako, ali evo, opet kažem, bila si i ti jednostavno tu bajaderu ne možeš da ne uzmeš. Ali ne jednu, nego tipa ovako, šaka. Da grabiš. Tako da... Na čemu si danas, recimo, ti zahvalan svoj mami Bilji? Čini mi se da je ona tvoja podrška bila od početka. Pa zahvalan sam joj na podršci, zahvalan sam joj to što smo uvek smo bili zajedno, nekako kao, mi to volimo da kažemo, tim, u tom mom periodu odrastanja i svega. I negde kao ne volim sad da se, jer sam tako par puta ne čuo, ali nekako tako ode tema kao, jao, živjeli smo kao, mi nikad nismo živjeli loše, mi smo živjeli normalno. Onda sam zahvalan to što je bila podrška i što je bila uvek realna. Ne kažem ovo sad zbog emisije, ali stvarno je bila jako realna i ona nije bila od onih majka, moj sin je najbolji, on sve šta god, da sve je super. Ja, znala je ona i zna i dan danas. Mi kaže, mislim da ti je ovo glupo, mislim da ti je ovo lošo, nemoj to. Bila je jako realna, ali je bila podrška. I nekako... Mislim da sve što ti je reka da će da uspjeli, svaka fotka koja će ti uspjeti, ti ne znaš koliko meni je to dan danas. Ja sam je poslao jednu kampanju koju sam radio prošle nedelje. Znači, preznao sam se, bio što mi se fotke mnogo svidjela, ja sam je poslao i vidim da je ona sinovala, ali nema je tipa 15 minuta da odgovori. Tačno sam već video, to je zoomiranje, to je skiniranje cele fotografije. I onda je poslala, ja o topsu, ja kažem, joj, to mi reci, jer stvarno je jako realna i nekako... Kritičar? Kritičar jeste, da. Jako, jako veliki kritičar, ali jako velika podrška. I čak nekad se i svađamo, iznervira me tako, što je previše realna, ali u stvari to me je negde onako i održalo i dalo mi taj dobar vetar u leđa da, na primjer, evo, zanimljivo, nikad to nisam pričao i naravno da ću sad ovdje da ispričam, ne znam kako tako samo navedeš. Ja sam i kao mali jako volio da pevam i stalno sam pevao i htio sam da idem na neka takmičenja. Ona mi je rekla, nemoj to da radiš, nije to dobro. Dok, na primjer, kada sam snimio krug, bi znao, evo, sad stvarno zvuči dobro. Tako da, eto, jako sam i zahvalan i jako mi je bitno njeno mišljenje i nekako, ono, stvarno, eto, biksi carica, ja to volim, kraljica, tako volim da je zovem. Sad, volio bih da samo pomenem i to, i mislim da malo ljudi zna za te stvari. Koliko si ti nekako samostalan, ajde da kažemo, i pored svega ovoga što radiš. Mene je oduševilo kada si mi pokazivao snimke kako gradiš kuću. U tom trenutku si imao 20, koliko, 5, 6, 6, 7... 25, to je bilo kad je bio karantin. Pre dve godine, 26. 26, da. Čovek je od 25. temelja sagradio kuću i to uopšte nije mala stvar. Neko ko ima 25 godina i samostalno to uradi, je meni možda neverovatno i mislim da je motivacija može da bude brojnim ljudima, ne samo mladim. E sad, čuveno pitanje bi bilo kako? Tako što je svaki drugi stvar bio sa infuzijom. Šalim se. Jako, jako veliki rad, jako velika želja. Moram da ti kažem da negde ja volim, i to sam verovatno pričao i kod tebe, da sam u zoni komfora kad sam van zone komfora. I u tom momentu sam krenuo da gradim kuću sa nekom ušteđevinom koja je bila dovoljna za temelj samo. Uh-huh. Na primjer, i kada sam krenuo da kopam taj bazen, kako ćeš, korona krenula, ja kažem, sve što počne, to će da se završi. Ovo će mi da sad da motivaciju, da ja štedim novac, da ja više radim. I tako se to desilo. Znaš, ja sam krenuo, imao tu jednu veliku želju. Moram da kažem, imao sam jedan telefon stari,
koji mi je tako služio samo za po kući, koji je pre 2 godine, to je čak u karantinu, crkao stari neki telefon. I nešto sam sad bio skoro u Zagrebu i ja odnesem i taj telefon na servis i oni ga poprave. I na pozadini ovako stoji slika mog dvorišta, pošto sam ja slikao svoje dvorište iz više uglova i isfotoshopirao kuću, isfotoshopirao bazen i stavio da mi to stoji. Samo da mi stoji tu da ja to svaki dan, kad uzmem da vidim koliko ima sati, pogledam. I ta slika stoji i, ovo, i dalje i sad se ta kuća i taj bazen tu nalaze, čak su 15 puta lepši nego sa te fotografije. Tako da mislim da je jako bitno, sad se vraćamo na onu moć privlačenja za koju stvarno jako verujem i nekako živim sa tim, jako je bitno da znaš tačno šta želiš. Znaš, ja nisam rekao, ja želim veliku kuću, ja želim bazen, ja želim naslovne strane, ja želim studio. Ja sam imao na Pinterestu folder sa brown couchem, koji je u Švici, tačno do detalja sve. Tako isto i sa tim, tako isto i sa, ja i dan danas lupam na sve moje fotografije, Vogue, Dior, Chanel, i ja to držim u telefonu. Da gledam i da jednostavno vidim da je to u stvari... Realno stvarno, da može da se desi. To je jako realno i ja toliko kažem da je ja, stvarno je svet jako mali. I meni ništa nije daleko. Me kažu, jao, New York je daleko. New York nije da se nešao avion ni za 7 sati si tamo. Znači, ko do Crne Gore smo putovali cijel život u autobusom cijelu noć. Je. Ali nekako, i smatram da u stvari, ja kažem, mene trenutno u poslu i za to što još svetski, za moj svetski neuspeh u smislu što još nisam otišao, sam apsolutno samo kriv ja jer nisam otišao. Ja kao kada sam došao iz Kragujevca, ja sam došao iz Kragujevca jer ja nisam mogao da... upoznam urednike časopisa ili nekog brenda u Kragujevcu da ih sretnem, nego sam mogu da ih sretnem u Beogradu. Tako isto i sa tom svetskom karijerom i sa tim ljudima. Svi su tamo i samo mislim da je to... Ne znam kako smo došli, ne znam što je bilo pitanje uopšte, ali dođu smo do toga da je jako bitno da znaš šta želiš. Ja sam tražio devojci koja nam radi sad... Bože, unutrašnji dizajn, enterijer, sami mozak, još na početku da mi uradi ove rendere kuće, da bih ja to mogao da gledam. Da bi to meni nekako ušlo u moju realnost i da bi se to sve izdešavalo. Znam, moram da te prekinem. Znači, sad se ovo pričaš, ja manje više ove neke stvari znam. Znaš, da. Ja često kada kažem ljudima i prepričavam neke tvoje reči i tvoje neke, da kažemo, životne stvari koje si prošao u nekom najpozitivnijem smislu, eto kako je Dušan to i to, pa moj Dušan pa to i to. Često ljudi kažu, ma lako je njemu. Aha. Ma Dušan Petrović. Nekako se to podrazumeva da je tebi lako i da si ti neki onaj Dušan koji ima puno pratilaca, koji je fotkao od Jelene Karleuše, preko Milice Pavlović, Nataše Bekvalac, mislim, koga sve nisi fotkao. Kako uopšte to objašnjavaš? Ja verujem da to, zapravo znam da uopšte tebi nije bilo lako. Ovog momenta je možda njemu lako. Ne lako, lakše nego... Laganije nego laganije nekada. Laganije nego ili... nekim, i to nećemo ni da poredimo, ali laganije nego nekim ljudima koji eto su to upravo izjavili, lako je njemu. Ja ne mogu, ja bi sad bio lažno, ne da kažem skroman, Bože, bio bi opet licemeran kad bi rekao, ja, ma ja sad, okej, okay, ja naporno radim, ali sam došao do toga da ja sad svoj rad mogu da naplatim i da imam tu sreću da klijenti žele sa mnom da rade kako putem Instagrama i društvenih mreža, tako i putem fotografije. Ja sad ovog momenta zarađujem možda više od proseka. I ovog momenta je meni lakše nego njima sad. Ali ja sam u ovom poslu 10. Znači, sada će godin će biti 10 punih godina. Ja sam 2012. Došao u BG. A pre BG-a, jedno 3 godine sam fotkao po Kragovicu svašta. U smislu, radio sam te neke bukove, ovim devojčicama iz škole, fotografije za Facebook, neke tako rođendane. I dan danas nas slikaš za Instagram. Da, i dan danas. Ali šta hoću ti kažem, to je 13-14 godina nekog mog kliktanja neke kamere. I nekako se, upravo se trudim da to ljudi, da ne misle da je lako. Znaš zašto? Zato što... To jest, u stvari, izvini. Ja mislim da je veliki trud i rad potreban da bi neko rekao, e, ovo je lako. Apsolutno si u pravu i u stvari, kad vratim film, meni je bilo lako, jer sam ja svoj posao volao i volim ga i dan danas. Ja sam u svakom tom momentu uživao i bilo mi je lepo, ali je naporan trud i rad i žrtva
žrtva. Ali, mislim, razume me gledalci, u kom smislu. Jednostavno sam sve drugo iz svog života isekao. Nema ekskurzija, nema izlazaka, toliko nekih. Izlazio sam ja posle, ali u tom momentu tog starta ja sam dao gas i dan danas radim naporno, ali sam za to apsolutno sad sam kriv kad sebi narokam poslova, to je snede kriva, kad sebi dam onako puno posla. Ali trudim se da ljudi ne misle da sam ja tu sad kao neki koji ja kao kliče radi i ja sam tako ceo život. Hoću da im pokažem da mora da se prođe kroz... Da mora da prođe period. Te sam kažem kroz blato, ne mora kroz blato, ali mora da se prođe. Mora da se pepešač. Je li nepristojno pitanje ako te pitam, je li može dobro da se živi u Srbiji od fotografije? Nije nepristojno. Sad ću da to malo drugačije formulišem odgovor. Kada naporno radiš na više biznisa i kada se trudiš da svaki taj biznis bude uspešan i da bude kvalitetan i dobar, i kada ti klijenti posle toliko godina veruju apsolutno i kada ti njima možda menjaš, to sad mogu da izjavim zato što nam je to klijentka izjavila, promenili život fotografijama njenog brenda koji je otišao ovako i od toga ona sad živi mnogo bolje nego što je živjela pre. Znači, ja nisam samo fotograf, nego neka osoba koja možda te vizualizacije nekih ljudi pretvori u delo i to njima isporuči. Tako da od tog posla, tim radom i tom energijom može da se živi jako lepo. E sad vidiš, kad pričamo o društvenim mrežama, ne znam da li si merodavan sagovornik i da li uopšte možeš da mi odgovoriš na ovo pitanje, ali pokušat ću. Da, sad si ovde. Šta zaista misliš o društvenim mrežama i koliko zaista tu ima fejka? Ovo je realna priča i volila bih da pričamo o tome. Često kada su bili gosti kod mene koji su imali veze sa društvenim mrežama, su mi iskreno odgovarali na ova pitanja. Zbog čega se zapravo danas ljudi najčešće fuliraju? Meni se čini, ja koja nisam influencer i nemam bog zna koliko pratilaca, da je sve poza, sve namešteno, sve je samo face app, sve je lepo živimo, išli smo tamo, išli smo vamo. Ja bih rekla da u 80% slučajeva je to laž. Sad ne znam da li sam u pravu. Pa vidi, nije laž jer ti ljudi su stvarno tu negde otišli. A sad način... Kako su se osjećali, šta su... Upravo to, način na koji su oni došli tu... Da, ali vidi, ja imam prvak, znači koliko puta kada smo mi sedeli negde. Mi se fotkamo. Izvini, mi se fotkamo. I to na Instagramu izgleda da smo se ti ja jako dobro proveli. A ti i ja smo sedeli, 2-3 storija i kao ti si nastavio na telefon. Da editujem, da radim. Ja sam jela, ne znam šta je ko radio u okolini, a to na Instagramu izgleda vas dvoje ili vaša ekipa kako se provodite. Kako je vama dobro. Kako je njima dobro. I vidim, hoćete kažem nešto. Vraćamo se i na to onda. To me više čak nije ne zanima kad kažu ima ok, misli šta hoćeš, misli da mi je lako, misli da mi je teško, misli ovo, misli ono. Nama je bilo dobro. Iako smo mi posle nastavili da ja editujem ti, šta si beše, nešto si isto spremala neku emisiju, ne znam šta je bilo. Sve u svemu bile su neke... Kako ti voliš da kažeš to? Kako beše? Ne znam. Mozga. Lobotomije. Lobotomije. Lobotomije mozga, kako se zove. Smatram da, evo... pituju me tako neke ljudi, jo, kakav je taj, kakvi su ljudi u tom poslu? Ja stvarno kažem, ti ćeš i u prodavnici da sretneš osobu za kasom koja je fina ili osobu koja je neljubazna. Tako da je to u svakom poslu. Meni lično su društvene mreže fenomenalna stvar. Ja ih obožavam. Dobro. Ja obožavam i programe koji postoje. Samo budi realan, reci. Znaš, ja volim i FaceApp, meni je FaceApp fenomenalno. Ja bukvalno živim za dan kad ga budu napravili da bude i na kompjuteru, da mogu da ga ovako koristim. Opcija Hollywood na broj četiri. Ne, upravo, znaš, budi realan. Znaš, ja kad ovo kažem sad, da ja volim nekad sebi da stavim Hollywood 4 na dvojku, ali dobro, to je sad već opšte poznato. Ja smijem, ja onda i smijem da okačujem tu fotku, a smijem i da sad ovde kažem ispred kamere i da napravim potvrdak i šta god. Znači, znaš, ti kad pokažeš u stvari svoju realnost, e sad je problem što ti ljudi ne pokazuju svoju realnost, nego pokazuju samo face app i pokazuju to avioni, kamioni. Dobro, da sumiramo, ima fejka na društvenim mrežama. Ima fejka i tekako na društvenim mrežama, ali smatram i mislim da je ljudima već pun svega toga i da se sad već sve provaljuje i da nekako... Znaš kada se provaljuje? Kada ljude koje pratiš na Instagramu sretneš na nekom događaju. Pa, sad ti kažem, dovoljno je samo da te neke ljude tu, znaš, kao sretneš i da im osjetiš energiju. Znaš, i da vidiš. Tako da u tom smislu ima ih, ukoliko oni imaju brojke i ukoliko ljudi njima veruju svaka čast, zaradit će
zaradit će u ovom periodu, možda sad njihovih 5 minuta, onda neki iskoriste. Meni drago da svako i da zaradi i da uspe da napravi. I ja tako kad vidim da neko radi sa nekim brandom, da je neko nekom nešto posao, meni je stvarno drago. Nikad nisam bio u tom kao, jo, zašto neko meni nije ili zašto meni jeste, ali je i njemu njoj, kako god. A smatram da se sve to na kraju dana, ali stvarno na kraju dana, onako iskristališe i da ta stvarno istina i realnost uvek negde onako dođe na videlo, pa eto, to je to, nek svako iskoristi. Ovdje nemamo face app u emisiji. Ja, ako može. Da li si spremna? Ja sam prespremna, samo mi reci kako fotomodeli tačno stoje, da li postoji neka priprema, šta treba da radim? Bilo, ako znači, ti sad želiš, ja uvek pitam, znači, uvek kada krenemo, šta želiš, znači, šta hoćemo neku onako cool, lepu fotku za Instagram. Dobro, tako. I ja treba šta da radim? Pa i ovako, možda sad pogledam onaj karusel na Instagramu, moram da se mi staviš dobro. Ovde, a ide naravno više postoje sad neki trikovi, kako manekinke treba da, znaš, onako uvlačiš obraze, šta treba da radim? Ali vidi, znaš šta, to sam, pričao sam to ono više puta i meni je stvarno najbitnija energija. To mi je negdje stvarno presupno, da kad dobro. Manekinka ima energiju, budu sve fotke jako bolje nego obično. Dobro. A sad, da li ima sad tu nekih kao fora, znaš šta, svako ima neku svoju, ti si meni malo presmela za moje fotke, jer ja nešto tako obučem vilicu, ne znam šta radim. Tako izgledaš mršavije, znači kad urodiš ovo. Ovo je sad ovako, ja, znači ja sam sad običan. Dobro, ajde. Kao. Se. Dobro. I onda može, stavim. Face app uživo. ja se nadam da će dobiti fotke. Hvala ti što si me prvi put u životu fotkao i želim, to za televiziju. Želim sad, svako ko gleda, da ide lepo na fotku i Sidorinu i da ostavi, šta da ostavi? Hoćemo jedno crveno srce. Znači, ja ne znam ovi instagramerske fore, ne znam. Ne, ali to je jako dobro. Znači, sad ko nas gleda i ko vidi ovo, odite na njen profil i ostavite ovo crveno srce. Čekaj, čekaj, moraš da uputiš koji je moj profil. Isidora Doris, jel imaš neku... Isidora Donja crta Doris. Donja crta Doris i ostavite ovako crveno srce da mi znamo da ste gledali emisiju da ste otišli da vidite fotku. A tebi hvala, vidimo hvala se u studiju. Hvala tebi. Evo za kraj pričamo o emocijama. Ono što sam... Ajde. Ja obožavam ovaj deo emisije, jer nekako ostavim ga uvek namenski za kraj, kada se ljudi opuste, da možda najiskrenije odgovore na neka trik pitanja. Dobro. Dobro. Znam i mnogo dobro, tako da... Sad kao čekaj, dakle da krenem. A dakle da krenem. Ajde kreni, volim da sad pričam i mogu. Ne, ajmo ovako. Generalno jako teško doći do tvojih emocija. Poslednji put, kažem ti, sad se opet vraćam uvek na taj intervju i pravimo tu paralelu, ovaj, prosto da bi publiku isto uputila. Tada si pričao, čini mi se, potpuno drugačije stvari kada su u pitanju emocije. Da ne znaš da se zaljubiš, da ne znaš ko može i treba da se pojavi da bi se ti zaljubio i da bi ti sad kao promenio svoj način života i tako dalje i tako dalje. I sad te prepuštam da sam nastaviš. Kreni, pokloni se i počni. Slažem se sa tobom i apsolutno imaš pravo sve to što si rekla, jer postoji video zapis gde, sam, gde ja to izgovaram, gde to izlazi iz mojih usta. I nekako, lakše mi je da kažem da, tako sam pričao i negde u nekom momentu, pa i čak snimanja te emisije, taj ceo period, ja sam bio uzmano, Bože, ja ću ostati sam. Jer kao, toliko sam posvećen poslu, toliko imam visoke kriterijume, ne visoke kriterijume, imam svoje kriterijume. Dobro. Nisu možda dobro, oni visoki. A šta su ti kriterijumi? Pa eto, znao sam šta želim i šta ne želim. Aha. I kao nije se pojavljivala osoba do nekog momenta koja je te kriterijume ispunjavala. Aha. I nekako sam možda i previše i razmišljao, pa se ništa nikad nešto nije dešavalo i negde što toliko dugo godina niko nije video neku moju devojku. Pa je to bilo uzmano pitanje, aha, vidi nema devojku, a fotograf, aha, da nema dečka. Znaš, pa je bilo to. Pa onda je bilo, da, pa sa ovim je u vezi, pa sa ovom je u vezi. Bilo je razno razne nekih stvari. Nekako sam se ja od toga distancirao, jer stvarno se u stvari u biti ništa nije dešavalo.
Ja kao neću, normalno da neću sad na društvenim mrežama da izađem u grad i upoznam neku osobu i ja sad odmah okačno, evo sad smo mi krenuli, upoznajemo se, na piću smo. Naravno da nikad nisam ništa šerovao od tog tipa i nekako volim što sam u svim intervjuima ikada rekao, kada dođe, svi ćete znati i Kačiću i sad je to stvarno tako. Znači, dobro. Tako e, sad, da stojim iza okay, toga. Okay, okay. Znači, ja se sećam kad se ti zaljubio. Kako je bilo, znamo, stani. Ja se sećam kad se ti zaljubio. Verovatno zato što te poznajem. Ja sam na Instagramu vrtela tvoje storije. Ja sam rekla, s ovim čovjekom se nešto dešava. Jer ako on se ili zaljubio, ili je krenuo da se drogira, ili nešto se dešava. I onda smo se videli na jednom ručku. Ja sam te pitala, si se zaljubio? Ja? Odakle ti to? I nastavio da jede. Prešao preko teme. Čiva. Na Boga ne misli. Sećam se. Je rekao, ma laže me 100%. Ali ja nastavim dalje. Posle izvesnog vremena mi ti prilaziš i kažeš mi, išli smo na žurku. Da. Ja si mi rekao, moram što ti kažem. Je rekao, šta? A pre toga pitam našeg prijatelja, Davida, jesi on zaljubio? Jao, ladno si provalila. Jao, ne, ova novinarka, sve, odakle tebi ta informacija? Je rekao, ja sve znam, ja sve vidim, mislim, valjda se toliko dobro znamo u tom trenutku. Da. I ti meni, posle izvesnog vremena, prilaziš sa tom informacijom i izgovaraš mi da si se zaljubio. Moje pitanje jeste sada, mnoge devojke su pokušale da osvoje srce Dušana Petrovića i nijedna nije uspela. Šta je tačno uradila tvoja devojka Ema Luketin? Pa da ti, evo sad mene tako gledaš, ne znajući verovatno šta da mi kažeš, ili... Mi smo ušli u vezu skroz spontano i skroz neplanirano. I desilo se to neko leto, ta neka sredina leta gde smo otišli opet na zajedničko putovanje i nekako sam ja stvarno video da je Ema osoba koja ima identična razmišljanja kao ja. Da, sad vole ljudi da kažu da je ona ženska verzija mene po tim nekim stavima, po razmišljanjima i svemu. I sad negde Ema je pre toga izašla iz veze i negde sam, ako sam trebao da razmišljam, bio sam u fazonu kao možda to ne treba da se desi, ona je tek izašla iz veze, nećemo ništa da radimo, ali negde sam rekao da više ne želim da razmišljam. Želim samo da se prepustim, pa kako bude. I nekako je to tako bilo. Mi smo spontano otišli posle svi zajedno na letovanje, gde smo bili zajedno u nizu skoro 20 dana i video sam da mi ona prija u tom smislu i tako smo ušli u vezu. Ništa nismo mi planirali, ništa nije sad bilo okej, okay, aha, sad smo ušli, sad će da ona dođe za Beograd, pa ću jedin... Nekako se sve spontano dešava, aha, da li da ona dođe u Kragujevac, pa će da upozna Biksi, da li je prerano, da li nije prerano. Samo se dešavalo i samo je išlo i mnogo mi je prijalo što je to tako išlo i evo sad, ne znam koliko već meseci kasnije, upoznala i Biksi, ja sam upoznala njenje, ona je upoznala moje prijatelje, ja sam upoznao njene i to je sve tako prošlo nekako bezbolno, jer smo bili opušteni. I samo, eto, jednostavno smo ušli u vezu. Hoćeš da kažeš zapravo da ste bili jedno za drugo, ne da ste pa, bili opušteni. Upravo to. Ali da sam stao i razmišljao šta je za da, šta je za ne. Aha, pa ona je iz druge države, a ona nije iz Srbije, pogotovo i zbog tih društvenih mreža i zbog svega, zbog cele te istorije. Pa znaš kako ljudi vole da kažu Srbija, Hrvatska, vole se, ne vole se ljudi. Nekako, po tom razmišljenju možda bi ona trebala da kaže, ja kažem, joma, možda nije pametno. Ali u stvari mi smo se svideli jedno drugom po razmišljenju, po osjećaju, po fizičkom izgledu smo se svideli jedno. Sve te tačke su se negde onako poklopile i mi smo ušli u vezu. Tako da... A što si krio toliko dugo vezu? Pa, upravo zbog toga, ono kada sam rekao, kada budem bio siguran da je ta osoba ta i da sam se ja zaljubio, da ja mogu da stanem iza toga, objavit ćemo. I tako je bilo. Jesam, siguran sam. I jako je lepo i dalje ide jako spontano. I na relaciji smo, ja sam malo pre došao iz Zagreba. Htela sam da pitam, ja sam se uplašila da nećeš tići. Da. Pa samo zbog gužve u Beogradu. Na relaciji smo i nekako funkcionišemo. Njen posao je takav da ona može da dođe i da bude ovde možda malo duže. Opet i ona ima svoj biznis i svoj salon u Zagrebu i onda gledamo, ja kažem njoj, ja ne želim da se ti toliko žrtvuješ, ajde da se malo ja žrtvujem, pa da dođem i ja u Zagreb na par dana i to tako da koliko nam obaveze dozvoljavaju, idemo tamo vamo, ali provodimo
od mesec dana, od 30 dana, 25 provodimo zajedno. Tako da, eto, i to nekako ide. Kao da živite zajedno? Pa bukvalno živimo zajedno. Još to sam htjela da čujem, sve okej. Za kraj, evo, uvek to pitam goste. I to sigurno i znaš. Da možeš, šta bi rekao ili šta bi pitao Dušana Petrovića koji je bio klinac, koji ima one velike snove u Kragujevcu, koji je želao da dođe u Beograd i da sarađuje sa velikim zvezdama i ljudima. Šta bi mu rekao, šta bi ga posavetovao ili šta bi ga jednostavno pitao? Znaš da se uopšte ne razlikuje mnogo ovo što bi sad rekao Dušanu i što je taj Dušan samom sebi pričao. Znaš, ono, rekao bi mu da samo nastavi, da samo sluša svoj instinkt, da čak i nešto što misli da je pogrešno u poslu neka uradi, jer će da njemu bude lakše, jer znam sebe, ja kad nešto želim, ja moram da to uradim, pa i ono, po neku cenu da, eto, bude nešto loše. Ali sve mu samo bi mu dao vetar u leđa, da bi mu vetar u leđa zagrebi, rekao bi samo sve to što već radiš, samo to tako. I malo manje slatkog. Malo manje slatkog. Čovječe, gojiš se od vazduha, tako da... Čekaj, znači ništa ne bi promenio? A? Ništa ne bi promenio? Ništa ne bi promenio, stvarno ne bi ništa promenio. Možda bi rekao, eto, da se malo možda više opusti, ali da sam se više opustio u nekom periodu života, možda se ne bi desilo sve ovo kako se sad desilo. Tako da mislim da je stvarno sve super i uopšte nisam onaj tip osobe koji kao žali za nekim lepšim vremenom. Stvarno svako vreme je nešto nosilo i kao, znaš, ok, bilo nam je lepo letos, ali zamisli tek sledeće leto kako će nam bude dobro. Idem sa tim stavom, tako da... Izvini, moram za kraj da te pitam ovo, ono što sam ti rekla, da dosta mladi... 06, šalim se. Pišu. Znači, remetiš me, čoveče. Izvini, imam sam utisak da smo kod kuće. To je problem, Dušane. To je problem. Evo, ajde. Za kraj, šta bi možda savjetovao se mlade ljude koji se ugledaju na tebe, koji imaju, eto, upravo te neke velike snove, koji ne znaju kako iz male sredine da pređu u veliku i da naprave nešto veliko, da budu ti autentični, prvi i tako dalje, i tako dalje. Ili postoji neka autentična definicija ili prosto samo treba da rade ono što žele i da slede negde svoju intuiciju? Upravo, nije za džabe u svim tim nekim knjigama napisano upravo to. Sledi svoju intuiciju, veruj sebi, veruj svom instinktu, to je stvarno tako. Ali negde, evo, kao, stavit ću se sad ulogu fotografa. Ne pevača, ulogu fotografa. Da, ulogu fotografa. Dolaze mi mlađi ljudi. Imamo sad jedno iskustvo. I pitaju kako, šta, kako, na koje. Ja kažem, samo uzmi, slikaj što više. Svaki dan. Imam faks, što me briga što imaš faks. Ja sam imao i Kragujevac i faks i autobus i učio sam sad se ovako u autobus. Znači, samo slikaj što više. Za par meseci je odavde došao do ovde po svom radu. Tako da stvarno smatram da praksa dovodi do savršenstva. Nema odustajanja. Ima loših momenata. Ako se plače, plači. Slob, ništa neće da bude loše. Nije svaki dan idealan. Ali da ostaneš dosledan sebi, da imaš zacrtan cilj po cilj. Možda je nekom cilj mali, možda je nekom cilj veliki, ali da zna tačno šta želi i da se opusti da popije kafu. Ali stvarno, u smislu da stvarno sluša sebe, svoj instinkt i da radi. Ja bih samo dodala još nešto i da bude zahvalan na svemu. Apsolutno, izvini to. Bože, Bože. Svako veče, ali svako veče. I nije kliše, stvarno svako veče se sve više i više zahvaljujem. I kao kažem, nekad ne verujem da je ovo moj život, ali onda nekad kažem, onako pogledam gore i kažem, to je to. To je ono što smo pričali i sve ide kako treba. Iako je bilo, nismo se ni dotakli tih tema, niti ono što sam rekao, u ovoj godini je bilo jako nekih privatno loših stvari, loših vesti koje su na kraju, evo, izlaze na dobro. Sve je to tu možda tako trebalo da bude, da se nešto postavi i stvarno na kraju stvarno ta zahvalnost, vera u sebe i rad. Lepo uzmeš i radiš, ne kukaš i to je to. Došli smo do samog kraja realne priče i rekli bi da je možda ova realna priča realnija od one prethodne. Jeste. Volio bih ja tebe da ugostim u realnu priču, znaš? Ajde, ajde. Ljudi, ako želite to, sad ću biti ne YouTuber. Ajde. Sad ću biti YouTuber, ali stvar, ako želite to, stvarno nam ostavite komentar. Dobro. I možda se desi neka realnija priča. Ja vidi, ja želim. Ja nemam adekvatnu osobu koja bi sedela preko puta mene, koja mene zna. Tebi treba neko da te prečašlja. Vidi. Jao, kako bi krenuo. Sve znaš. Ako vas zanima, a znam da ljudi zanima,
Ostavi, ostavi. Pa ja pričam ovo da bi se ostavilo. Ne, pišite, pišite. Kome, tebi? Ili... Ispod komentara, dajmo komentare. Okay, na YouTube. I hvala ti, stvarno hvala ti. Moram da ti priznam, evo sad znam da smo mi privatno dobri i da smo na psovke, što bi se reklo. Ali kada si me pozvala, imao sam onaj osjećaj kao i prvi put, bio sam jako srećen. Iskreno ti kažem. Pa ja volim tvoju emisiju i volim ovo tvoje autorsko delo i to što ti nosiš sa ovim, razumeš? Tako da, ono, ja sam tebi, mi smo se upoznali tako što sam ja tebe pohvalio. Tako se sjećaš? Tako je. Tako smo se upoznali. Kako bi te zagrlila? Pa zagrli me, što? Jer ja, pošto ajde. Volim ja zagrlje. Malo imamo bubice ovde, ja se izvinjavam. Ali... Završavamo ovakvu godinu. Jesi svjesna da ovako završavamo godinu? Eto. E, moram da odjavim emisiju. Ajde, odjavim, zapratite na... Šalim se. Zapratite Dušana Petrovića. Šalim se. Iako ima dovoljno ovaj... Šalim se, Bože, ljudi će da pomisle s tvojim. Strašno. Da. Ovo je ozbiljna emisija, tako da ćemo ozbiljno i da odjavimo emisiju. Ajde. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala tebi. Hvala vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo 31. decembra u subotu na ovom terminu od 14 časova. A do tad naravno ostanite uz Kurir televiziju i naravno uz realnu priču. Do gledanja i lako noći.